U ovom trenutku u Srbiji bivši ministar privrede Saša Radulović i njegovi saradnici vode kampanju i sakupljaju potpise za izlazak na predstojeće izbore. Kao nov čovjek u politici, Radulović je pokazao da ne drži mnogo do lepih obećanja i lakih rešenja. A o tome šta očekuje od izbora i šta nudi građanima, razgovarao je sa našim dopisnikom iz Beograda, Radetom Rankovićem. Gospodine Raduloviću, evo izbori su za oko mesec dana. Šta mi zapravo biramo kao građani Srbije na predstojećim izborima? Čemu možemo da se nadamo i šta da očekujemo? Jedini razlog zašto idemo na izbore je da bi došlo do kapitalizacije popularnosti za koju Aleksandar Vučić smatra da ima na ovim izborima, kako bi dobio veću kontrolu vlasti. Što se opozicije tiče, ovo očigledno utrkivanje za to ko će biti koalicioni partner Aleksandra Vučića. Ono što bivši ministar privrede obećava kroz svoj program nije tajna. Pred birače izlazi sa ekonomskim programom koji je pokušavao da sprovede kao član vlade. To je teži i jedini mogući put kojim nijedna stranka ne želi da ide, kaže Saša Radulović u intervju za Glas Amerike. Ovo je jedan dugoročan projekat. Mislimo da je srž problema u Srbiji parazitski sistem koji su izgradile političke stranke, koji im koristi za njihovo održavanje, za podmazivanje mašinerije koje imaju. Postojanje tog parazitskog partijskog sistema je glavni uzrok zašto živimo ovako loše i potreban je jedan potpuno novi kurs za koji ni jedna od ovih stranaka nije spremna, jer to onda znači gubitak te partijske mašinerije koja im je potrebna za funkcionisanje. Nama treba nov početak, treba nam restart, dosta je bilo ovog parazitskog sistema, moramo da izgradimo jedno zdravo društvo u kome se živi od rada, a ne od privilegija. Umesto višegodišnjeg, možda i višedecenijskog propadanja, Saša Radulović veruje da bi pravim i korenitim reformama Srbija mogla mnogo brže nego što iko očekuje da stigne do zelene grane. Godinu dana je potrebno da se naprave one promene koje će učiniti da nam bude bolje. Ali te promene moraju da budu dubinske, moramo prave reforme da sprovedemo i da dođemo do toga da imamo jednu jaku socijalno odgovornu državu sa uređenim socijalnim sistemom zaštite, sa zdravstvom za sve građane, sa plaćenim školstvom, znači jedan dobar sistem socijalne zaštite, ali sa druge strane da dobijemo jednu uređenu tržišnu ekonomiju gde vlada konkurencija, gde težimo ka efikasnosti. U vladu je, kako kaže, ušao sa željom da sprovede reforme. Iz vlade je izašao kada je postalo jasno da za reformske mere za koje se zalagao nema podršku glavnih igrača u vladi. Kad sam se uverio da to nije moguće, onda smo krenuli ovim težim putem. Narod kaže preko preče, naokolo bliže. Ovo su suštinske stvari koje su nam potrebne, koje moraju da se sprovedu. Očigledno je potrebno da mandat dobijemo od građana da bi se te reforme sprovele, zato što političke stranke koje su na vlasti ili pretenduju da budu vlast nisu spremne da se razvlaste i da omoguće sistemu da funkcioniše. Čemu se vi nadate lično u politici? Šta vam je u ovom trenutku ambicija da pređete cenzus? Šta da uradite posle toga? Posao je naravno težak, cenzus je visok, međutim dugoročno radimo na projektu koji mislim da će biti ključan za promenu u društvu. Cilj nam je da uđemo u Skupštinu na ovim izborima. Radimo na tome i ne mogu mnogo više od toga da vam kažem. Postoji veliki entuzijazam kod građana, mnogo ljudi nam se javilo, organizaciono imamo probleme jer kad tek krećete treba sve to organizovati, jako je kratko vreme, tako da vidjet ćemo, dajemo sve od sebe, pa rezultat ćemo vidjeti. Kako objašnjava Saša Radulović, u ovom trenutku ima vrlo malo pristupa u pisanim medijima i zatvorena vrata skoro svih televizija, zbog čega će se u kampanji oslanjati pretežno na internet. Za sada otkriva samo da će uz njega izbornu listu predvoditi ekonomista Saša Stevanović i profesor Fakulteta političkih nauka Dušan Pavlović. Ostala imena su još uvek tajna, ali i mogući izvor problema. Problem je trenutno u tome što niko ne želi da uđe u politiku. Znači, ljudi podržavaju ovo što radimo, ima dosta stručnih ljudi, posebno ekonomista, koji razumeju da je ovo jedini način da krenemo dalje. To možete da vidite iz njihovih intervjua. Međutim, niko ne želi u blato, pošto kogod hoće da uđe u javni život, u politički život na ovakav način, neminovno mu sleduje povlačenje po tabloidnim medijima i izmišljanje koje kakvih afera i blaćenje ljudi, niko ne želi da uđe u to.
Agencije za istraživanje javnog mnenja ne daju prevelike izglede Saši Raduloviću i timu koji stoji iza njega da na predstojećim izborima pređe cenzus. Ipak, reklo bi se da bivši ministar privrede ne gubi entuzijazam i veru da u Srbiji može nešto da se promeni. Ako ne sada, možda uskoro, kaže Radulović. Dugoročno gledano, pošto ja mislim da Aleksandar Vučić nema ni kapacitet, niti uopšte razumevanje za probleme kojim je pritisnuto društvo, nema ni rešenje, nema ni ljude, čak i da ima rešenje koje bi mogli to da sprovedu. U takvoj jednoj situaciji očekujemo da i nakon ovih izbora da vlada neće trajati 4 godine zato što će realnost naterati novu vladu da padne, jer očekujemo dalji pad životnog standarda. Budžet koji je napisan je potpuno nerealan, posebno prihodna strana. Mi smo u jednoj spirali propadanja koju nikako da zaustavimo. Puno hvala na vremenu, gospodine Raduloviću.